reč i osmeh mogu da izleče. Nekada priroda krije tajnu zdravlja. Tamo su voda i blato najbolji lek. Tamo gde se mit i medicina slažu, a predanje i prakse dopunjuju, tamo je Banja Kovidača, imena specijalna bolnica za rehabilitaciju. Kažu da je snaga vodopada u mnoštvu kapljica koje rade zajedno. I mi im verujemo. Verujemo i da se tradicija i kulturno nasljeđe predano čuvaju. Da su vrhunska usluga i uživanje dostojno kraljeva ono čemu težimo. A da je bolji kvalitet života ono što nudimo svakom našem gostu. Zato je bitno da sve kapljice rade zajedno, sinhronizovano, da grade mit o bolnici koja leči i dušu i telo, o medicini koju potpomaže priroda, o ljudima čiji osmeh pruža ozdravljenje, o pacijentu koji je uvek na prvom mestu i o budućnosti koja donosi novih 160 razloga za zdravlje.